Ljudi moji, ja sam jutros kao oparena skočila iz kreveta kad sam pročitala poruku koju ste mi poslali u DM, da sam ja potpuno šokirana. Ja ne mogu da verujem šta sam dobila. Odmah prelazim na stvar. Radi se o uputstvu koje ste dobili za krvna srodstva i ko može da se ženi, ko ne može da se ženi. Evo, ja ću iz originala da vam pročitam. Kaže pop Peđa, pitali ste me o krvnom srodstvu. Pa evo ja i otac Marko Jeftić sedo smo da vam napišemo, njih dvojica su se, da se usaglase njih dvojica i da napišu tekst jedan, da nama proslede, da mi znamo šta su životna pravila, šta je zakon Boga prirode i slično, pa da se po tome obavezno ponašamo i još sve ovo da prosleđujemo dalje. Pa kaže, shodno pravilima naše crkve, krvno srodstvo do četvrtog stepena, zapravo hoće da kaže kolena, se smatra neuklonjivom smetnjom, a srodstvo od petog do sedmog stepena se smatra uklonjivom smetnjom za sklapanje braka. Je, zašto ovo nisam znala kad sam se zaljubila u šestog rođaka? U stvari, on nije šesti stepen, pošto ovde stepeni se čak drugačije potpuno mere. Ludilo jedno od teksta, odmah da vam kažem. Znači, ja sam se u jednom momentu u životu zaljubila, odvalila od života, strasti, svega prema jednom dečku i on prema meni iz kraja odakle su moji roditelji. I prvo što sam ja otišla, pošto naravno nije smeo, jedino sam ja dovoljno luda, otišla kod najstarije babe u selu i rekla, gde ti meni, ajde baba izvuci, koji smo mi rođaci, da ja znam da li ja da ulazim u to ili da bežim odavde glavom bez obzira. Mi smo sve izvukle lepo, ispalo je da smo šesti rođaci. Vidite ljudi, ja od tada ne idem ni u to mesto, ni u to selo. Ja zaobilazim to podneblje, zašto da se ne bi susrela sa tim rođakom koji mi ono, wow, to je vrcanje na sve strane. Ne bi mu oprostila, znam da ću da idem u taj kraj zato što mi je tamo šesti rođak i zato što, mislim, samo bi ga se lako dočepala, otprilike ništa više. To bi bio pakao, to bi bio skandal, to bi, da ne pričam o incestu iz keca. Ja sam o ovome, i evo ovde postavljam, pričala već još prošle godine ili početkom ove godine u januaru sam vam snimila dva rilsa. Da li do kog kolena se ne I ženimo? da Da li je u redu da se dvojica braće žene za dve sestre? Pa da nastavim dalje. To znači da ako među vama postoji krvno srodstvo petog, šestog i sedmog stepena, brak se može sklopiti uz posebno odobrenje nadležnog episkopa. Joj, bre, što nisam tad bila u crkvi da ovo pročitam. Joj, Bože, ne mogu sebi oprostiti. Znate kakav je frajer? Inače, svi moji rođaci su takvi frajeri da, znači, ja nemam, stvarno nemam reči. Ajmo dalje. Mladenci napišu molbu bla, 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 bla i episkop bla, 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 truć. Ajmo dalje. Stepen srodstva, pazite ovo sada, ovo je neka nova nauka, vidite, ja se smijem jer bi najradije plakala. Znači, stepen srodstva se računa tako što se izbroje rođenja u lancu koji povezuju mladence sa njihovim zajedničkim pretkom. Pojma, nemam šta je čovek rekao, ali ajde. Kaže, rođeni brat i sestra su, na primer, u drugom stepenu krvnog srodstva. Puh, jebote, šta bi ovo, iseče me preko stomaka, majke mi. Dok su brat i sestra od rođenog strica i rođene tetke u četvrtom stepenu krvnog srodstva. Brate, ja i ovaj moj šesti rođak smo onda u 20. Mi smo totalno ispali iz koloseka, ali jebi ga, čovek se oženio, kraj, doviđenja, ima porodicu, prohujalo s vihorom. Ajmo dalje. Ako imate zajedničkog pradedu, vi ste u šestom stepenu krvnog srodstva. Zajednički čukunde da znači da ste u osmom stepenu krvnog srodstva,
što sa stanovišta bračnih pravila ne predstavlja nikakvu smetnju, isto je kao i da uopšte niste u srodstvu. Ništa, ajmo, incest, rokaj po svim šavovima. Taman su nam ubili sve osjećaje prema starim Slovenima, prema korenima, prema prirodnim zakonima, prema Božjim zakonima, prema jednima, prema drugima, sada roka i po incestima, vrh. Taman će da se rađaju Božja, ekstra Božja deca. Znači, bit ćemo talentovani otprilike kao peskić me naglista otprilike. Samo ne znam ko će to sve da opskrbi kada svi postanemo retardirani na ovoj planeti Zemlji. Ali ajdemo dalje. Sljedeća poruka koja mi stiže je komentar Popa Peđe na tamo neki komentar neke devojke. I on kaže: užas je samo naše neznanje. Jeste, Pope, slažem se, gunemnom se. To je užas, užasa nad užasima, naše neznanje. Kaže, ovo je kanonsko zakonsko pravilo koje postoji hiljadama godina. Prvo, crkva ne postoji hiljadama godina. Znači, ne postoji hiljadama godina. Zna se tačno koliko postoji kanonska crkva. A iznad svega je Božji blagoslov koji sve razrešava po blagoslovu blagoslovu crkve. Znači, uzmemo svinju, odnesemo tamo i kažemo, znate, ja se ložim ekstra na ovu svinju, molim vas, mislim, po blagoslovu Božijem razrešite ovu svinju da je svinja, a mene i da sam svinja i da se mi lepo venčamo ko ljudi. Ja ću Bože me oprosti, ja ću, znači, Bože me oprosti, ja ću, ne mogu da verim, ko nemam se. Ajmo dalje. Veći je problem što se mladi ne venčavaju, nego žive, ne venčavaju, nego žive u vanbračnim zajednicama bez Božijeg blagoslova. Pauza sad, sačekajte. Vidite, ja ću da umrem od smijeha, zato ono kad kažu ja sam fizioterapeut po akademskom obrazovanju i radila sam to 27 godina i kad mi dođe neko na masažu da je jako golicljiv, da ne može podnese dodir, ja znam da ta osoba je užasno prenapeta ili je u strašnom emocionalnom problemu, znači kad ne podnosi taj dodir, taj touch, što rekli Englezi, znači to su jako bolne, emocionalno bolne osobe. A ovi koje dodirnete pa ih sve golica, znači da su nenormalno prenapeti mišići, umorni i čim ih malo opustite nema više golicanje, nema smijeha. E vidite, ja se tako sad smijem da ne bi vrištala, plakala, ono, ne znam šta drugo, mislim, razumete me. Ako ja dolazim iz Bosne, u mojoj Bosni se govori u srodstvu u rođačkom srodstvu. Prvi put sam srela u Srbiji da se kaže brat ili sestra. Znači, ja i moja sestra, mi smo sestre, braća, znači tu nema koleno. Znači, nema koleno. Ja i dete moje tetke ili strica smo prvi rođaci. Naša deca su drugi rođaci. Njihova deca su treći rođaci i to tako ide. Također, dolazim iz familije jednog područja gde su tri porodice, pa čak i moji baba i deda se oženili kao treći rođaci, a to kod ovih ispadne da si ne znam ni koji rođak. Sve tri porodice su napravile greh takav da su im poginuli najbolji sinovi u kući. Poginulo je po jedno muško dete zahvaljujući tom srodnom spajanju. Svih ovih godina izučavanja kroz razne religije, pa i hrišćanstvo na kraju, ja sam našla u svetim knjigama ovo, a to je da do 10. kolena ne sme da se ženi i
znači ženi da se rađaju deca između, zato što je to momentalno incest, momentalno odlazak u retardaciju, rođenje retardirane dece, prokletstva, kob i sve ostalo što ide sa tim. Takođe sam vam izvukla po crkvenom pravilu, kanonu, znači crkvenom, kad ste me pitali, a sve imate na mojom profilu, da li je u redu da se udaje žene dva brata za dve sestre, i to imam u porodici, i jedna porodica je stradala između ostalog, i to dva blizanca su se oženila za dve rođene sestre, i tragedija je se dogodila u jednoj od porodica, znači to su mi prvi rođaci. A šta crkva kaže za to? Zvanični stav crkve za to, evo i postavit ću vam ovde, ja ću pročitati. Crkva ne dozvoljava brak između dva brata i dve sestre zato što su oni u prijateljskom srodstvu. Postoje tri vrste srodstva, krvno, prijateljsko i duhovno. Tazbina se zove prijateljima. Prijateljsko srodstvo nastaje bračnom vezom dve, tri ili više različitih porodica. Čim se jedan brat oženi, njegov brat se odmah našao u četvrtom stepenu prijateljskog srodstva sa sestrom svoje snaje i zbog toga i zbog tog srodstva oni se ne mogu uzeti. Ti ulaziš u četvrti stepen srodstva, nisi ništa preko duha. Kao što je SPC javno demantovala episkopa Grigorija kad je pričao o jogi, ova sad priča popa Peđe i ovog drugog gospodina Marka, znači to kako bi rekla, bežite ljudi odatle. Ja više ne znam za koga rade sveštenstvo. Ja znam da deo sveštenstva radi za bezbednosti državne, špijunske organizacije. Znam da deo sveštenstva radi za sataniste. Znam da deo sveštenstva je u katastrofi i znam da je deo sveštenstva... Bogu ti hvala što postoje takvi dobri sveštenici. Pa vi sad vidite. Ja stvarno ne znam za koga ovi ljudi rade i jedino što mogu da zaključim je da ne rade za svoj narod, zato što sa ovakvim tekstovima dovode do takvog zbunjivanja ljudi, užasnih poteza ljudskih koji jedva čekaju opravdanje ili neku dezinformaciju i da naprave užas, a onda se žale što su im deca retardirana, što imaju kob i prokletstvo u porodicama. Molim vas, ne znam, mislim, na vama je, radite šta god hoćete. Ako ne znate šta je, idite, pitajte najstariju babu u selu, a ne šta mi priča tamo neki koji je kao kanonski nešto. Hrist nije ostavio zakone zapisane za to, svi zakoni postojanja prirode i funkcionisanja sila duhovnosti se nalaze još u starim Slovenima i u knjigama, ozbiljnim knjigama starih Slovena. Uzmite, čitajte Ruse, pošto mi nemamo od te literature ništa, ali ovo je katastrofa koju sam ja stvarno morala vama odmah da snimim. Ljubim vas, vaša Dijana. Ćao!